onog trenutka kad smo oči otvorili, mi smo u svetu, a taj svet nije baš milosrdan previše prema ljudima i to jeste tako. Ovo je veliki naš izazov i mi moramo u njemu da nađemo svoje mesto, a to onda nosi mnogo borbe, u borbama poraze, porazi su osnova depresije. I kažem, naše okruženje kao tako, naš život ovde u ovoj zemlji, nismo mi naravno jedini i najgori, ali ja sad govorim ovde, jer ove ljude viđam i ove ljude znam, svakako ne pomaže, odmaže realno cijela ova situacija. Ta borba za goli opstanak velikog broja ljudi, taj grč i naravno, kažem, u toj borbi mnogo, mnogo gubitaka, što je onda, kažem, prilika za depresivne poremećaje.